Mnoge devojčice u Obrenovcu sanjaju isti san, da postanu balerine. Nekima baletanke kroz odrastanje ostanu kao uspomene, a neke ostaju odane ovoj umetnosti i u jednom trenutku svoje znanje nastave da prenose nekim novim devojčicama. Zato možemo reći da je Obrenovac grad igre i da je zaslužen ovog vikenda bio domaćin velikog međunarodnog festivala umetničke igre Art Dance. Na otvaranju festivala goste je pozdravio predsednik opštine Miroslav Čučković. Meni je zaista puno srce da konačno posle svih festivala sa kojih su naše sjajne balerine donosile priznanje u Obrenovac i promovisale širom sveta našu opštinu, mi stasamo i budemo i mi domaćini jednog ovakvog festivala. Preko 30 takmičarskih ekipa je za nas zaista veliki uspeh i radujemo se i podržavat ćemo svaki sledeći put ovakvu vrstu aktivnosti. Neka živi naša Srbija, neka živi Obrenovac i sva vaša sjajna dečaca. Aleksandra Stojanović jedna je od onih devojčica koja je odlučila da ples ostane deo njenog života. U baletskom studiju Ideja ona već godinama pomaže novim devojčicama da ostvare svoj san, a ovoga puta svom gradu je uz pomoć gradske opštine Obrenovac i privrednika iz našeg grada uspela da priredi ovaj veliki festival. Ovo je jedan takav božanstven vašar igre s takvom jednom divnom energijom. Znači, do sad su igrali uzrasti bebe, mini, imali smo svečano otvaranje, zatim slede deca, u toku su sad takmičarske kategorije, juniori, odrasli. Imamo preko 30 klubova, odnosno baletskih škola kod nas u domu. Uživamo. Najbolji su nagrađeni peharima, medaljama, različitim poklonima. Međutim, najveća nagrada i dokaz da je festival uspeo je energija koja je vladala u sportsko-kulturnom centru u Obrenovcu. Balet u Obrenovcu postoji 40 godina, ja radim od 94. recimo, znači baš dugo radimo i mislim da je ovo jedna nekako logična situacija da posle toliko godina ulaganja u profesiju, u esnaf što bi rekli, jako puno, znači evo sad da kažem da od tih ne znam koliko škola mi smo napravili ovde sa našim kadrom koji je potekao iz ove obrenovačke prve škole, Jubi, Lazarevac, Lajkovac, Umko i tako dalje, imamo mi naravno i naše polaznike koji rade sad i u i nadam se da će doći na taj drugi međunarodni, da ćemo imati bolja vremena, tako da je Obrenovac nekako prirodno prestonica igre. Cela Srbija i gosti iz regiona igrali su u Obrenovcu. Zaslužile su to naše devojčice, jer vredno rade i to u tri baletske škole. Redovno se sa takmičenja vraćaju sa najsjajnijim odličima, iako svaka škola ima svoj stil. To ja decu svoju učim da ta vrsta treba da samo budemo jako posvećeni tom stilu koji mi radimo, da negujemo naše stvaralaštvo, da budemo autentični i tu onda nema zime. Znači, tako da ne znam. Evo, mi sad dobijemo neke fine medalje, verujte da, ili mesta, nebitno, to nekako u drugom planu, koliko je u planu da se ta dobra energija podeli. Svim prijateljima koji su podržali održavanje Art of Dance festivala, ali koji čvrsto sve ove godine stoje uz baletski studio Ideja, uručene su prigodne zahvalnice, uz nadu da će ovaj festival postati tradicija u Obrenovcu.